Dobro večer, dragi gledalci, u prvu YouTube emisiju Korn Liga pregled kola. Ja se zovem Milan Jeftinić i bit ću večeras vaš domaćin. Pored mene u našem studiju, Vukašin Bošković. Ćao. Vukašine, da počnemo od nekih lakših pitanja. Da li imaš da nam ispričaš neku anegdotu vezanu za Korn Ligu? Da, imam. Prošle godine, u toku sezone i u toku jedne utakmice Korn Silver lige koju smo igrali. U isto vrijeme se igrao i Kup Radivoja Koraća, večiti derbi Partizan Zvezda. I kako je kafić odmah iznad terena, nekolicina igrača koji su bili na klupi u to vrijeme su odlazili gore u kafić i gledali više derbi nego ovu utakmicu koju smo mi igrali. Pa sam ih onda ja zvao kada trebaju da uđu u igru, pa se spuštali dole, a ovi odlazili gore i eto tako, i to je jedna zanimljiva situacija. Izvini što te prekidam, ali pošto znam da si veliki navijač Zvezde, da li ti je teško palo što je Partizan počeo trenera kod nas u balonu? Da, jako mi je teško palo, evo, skoro sam uzeo baš sezonsku ulaznicu za utakmice Partizana, pa eto, uživajući u utakmicama, kako i u njihovim treninzima. Nadam se da ću što više igrati te, dakle, utakmice Korn lige nakon treninga Šabačkog kluba Partizan i da ću imati eto, prilike da upoznam neke igrače, jer s obzirom da navijam za taj klub preko 15 godina već. Odlično. A sad reci nam, da li ima mjesta u tvojoj sobi za sve trofeje koje si osvojio sa Flaming Lions prošle sezone? Pa onako, popunjavaju se lagano police, ali uvijek se nađe, nadam se da ćemo i sljedeće godine imati tu uspješnu sezonu i da ćemo ponovo osvojiti neke trofeje. Prošla sezona je bila eto, jako uspješna, osvojili smo i Korn Silver ligu i bili smo vice šampioni regionalne lige koja je isto učestvovala u cijeloj toj Korn organizaciji. I također osvojio sam i RKL ligu, tako da eto, to su tri pehara prošle samo sezone i nadam se da će podjednako uspješna biti i ova sezona. Odlično, još jednom čestitamo na osvojenom uspjehu prošle sezone. Zanima nas, da li vam se dopada koncept sljedeće naredne sezone? Da, meni se dopada koncept i prethodne sezone, a eto, čuo sam da će biti prilično unapređenja. Uvodi se taj live stream utakmica koja će ići uživo na YouTube ili na sajtu, kako god to na kraju bude ispalo. Time sam vrlo zadovoljan. Također i taj digitalni zapisnik koji će se pojavljivati odmah na sajtu Korn lige je odlična ideja. Čuo sam da će biti jača konkurencija, tako da eto, to je poželjno i nadam se eto, dobro igri i da će sve biti kako treba. A sada, ako se slažeš da pogledamo grup nove Korn Biznis košarkaške lige? Može. A sad u našem studiju gazda, šef, direktor, zovite ga kako hoćete, Aleksandar Mitković. Hvala Milane, hvala puno na lepoj najavi. Dobro večer, Aleksandre. Izvini, molim te, samo moram te prekinem. Ovi, kako se zove, pošto znam da si veliki zvezdaš, evo, da dam ja mali poklon, nadam se da će ovi biti još više trofeja. Nema, ne, naša. Da. Ljubav i magija. S obzirom da, samo da okrenu, s obzirom da se zna da Partizan trenira od ove sezone kod nas u Kornu, kao što mislim da ste već malo pre rekli, tako se nadam da će sad biti još više trofeja. Odlično, odlično. Hvala vam, Aleksandre. Vi ste prvi gost koji je doneo poklon našem studiju. Nadam se da će to biti uobičajeno, s obzirom da ću ja, ne znam da si rekao da ću raditi kao voditelj, ali to vjerojatno neće ni biti nikakvo čudo. S obzirom da ste gazda Korn lige, bit će i voditelj. Odlično, Aleksandre, da počnemo. Prvo pitanje bi bilo, kakve su novine u sezoni 2018-19. Godine Korn lige? Pa novine ima baš dosta u odnosu na prethodnu godinu. Pa ajde da kažem da je ta neka osnovna novina, taj YouTube emisija koja je premijerna je večeras. Ove koje će ići svake nedelje, da ćemo imati te neke poteze kola, neke šaljive delove. Da ćemo imati različite goste, evo večeras je Vule tu sa nama. Tako da, eto, kažem da je to onako prva velika novina i jedna mala kreativna strana Korn lige, onda iza toga neka ta druga novina bi bila digitalni zapisnik
koji je stvarno prvi u ovom delu Evrope, a mislim čak i da... Zaista nisam čuo da postoji u nekoj drugoj ligi. Jeste, mislim da je to nešto stvarno što je sjajno i tako konačno će svi moći, svi posetioci našeg sajta moći će da vide ovaj zapisnik online, što mislim da je sjajno i više neće morati neko da dolazi do nas da nas zapitku ili da se slika, da se postavlja. Ovako je to online vidljivo i mislim da je to nešto stvarno što idemo u trendu sa svetom, dakle da davno mislim da smo prevazišli Srbiju. Ali mislim da idemo stvarno u trendu sa svetom i čak i da njih polako i sigurno prevazilazimo i da nismo mi džabe zemlje košarke, tako da eto, bar negde da budemo prvi. Dobro. Drugo pitanje bi bilo, kakvi su utisci prošle sezone? Utisci prošle sezone su, kako se zove, onako šarenoliki. Šaren je bilo i lepih i dobrih stvari, ali je bilo i dosta loših strana, iako smo mi možda bili dosta prepotentni kad smo rekli da će prošla sezona biti najbolja, međutim, nažalost, neke stvari stvarno nismo iskorenili, nismo se ozbiljno pozabavili problemom, to je bila ta finansijska situacija i ta finansijska strana gde su nam par ekipa, neću ih naravno imenovati, bit ću rečeno... Možete da se obratili slobodno ekipa? Da, neću, naravno, potrebe koje su nam stvarno pravile ogroman problem. Prvo sa te finansijske strane, onda su one remetile svih 25-6 drugih ekipa koje su bila ozbiljne. Dakle, one su otkazivali u posljednjem trenutku, ostale dužne za termine i ostalo. Što je nama, naravno, koja organizatorima ostavilo ogroman problem. Što, eto, kažem, da smo ove godine rešili da prosto iskorenimo upravo tom činjenicom da ćemo uzimati novac u napred ekipe za tri termine i tome više nećemo razmišljati koliko god to je bilo bolno, ali ja sam neko ko potiče iz obične porodice, moja primanja su možda čak ispod proseka obične porodice, znači oko 20.000 i znam da mnogi naši košarkaši rade po trafikama, druga, treća smena i onda ti njima dođeš i uzmeš im za utakmicu 600, 700, 900 dinara, koliko njih ispadne jedna utakmica i onda naš ovim kao ti trebaš da budeš tu, da budeš razuman i da mu kažeš, ej naš ti od moje plate meni za početak sezone daj 5.000 i upravo iz tog nekog razloga to je nas prošle godine koštalo, ali mislim da smo sigurno smo to ove sezone iskorenili, a onda sad bih pričao malo o onim pozitivnim stranama koje su bile, pa ću tu daviti još malo, i tebi naše gledalce, one pozitivne strane su sigurno bilo finale koje je bilo prepuna sala, na kraju krajeva imali smo jednog od najboljih voditelja u Srbiji, to definitivno moje otkriće, hvala. Kako se zove, ne znam da li znaš, ali tad su se karte naplaćivale 100 dinara. Reću i to gde je novac otišao za humanitarne svrhe, ali to malo kasnije, što je isto bila fenomenalna strana, ali ove godine smo jednoglasnom upravnom odboru doneli odluku da će se za lepši pol naplaćivati to duplo, 200 dinara, a za muški će biti potpuno besplatno upravo zbog tebe, jer ja sam dobio neizmjerno mnogo mailova i poruka od tih devojaka koje dolaze, konkretno moja devojka je pozvala tri drugarice, a sad će ih biti blizu 20-ak, tako da. I svi su mi tražili jedno tisto pitanje bolje od tebe. Finale koje je bilo stvarno perfektno, prepuna sala, imali smo prvi put i to neko osvjetljenje koje nije bilo baš najsrećnije, ali to je bila, da kažem, onako neka mala proba za budućnost. Prvi put smo gasili salu, svjetlimo, ubacili ta svjetla i stvarno izgledalo nešto nalik na ozbiljnu evropsku utakmicu. I nadam se da ćemo ići tim putem i da ćemo već ove sezone na Superkupu na otvaranju ponoviti isti ambijent, gde već očekujem još i prepuniju salu. Tako da, to su neke lepe stvari koje su nam se dogodile prošle godine. Naravno, već po odzivu ove ekipa vidimo da smo imali comeback i da su oni osetili da smo mi ipak radili puno tih stvari dobrih i da ćemo ove sezone stvarno biti upravo ono što smo najavili pre 3 godine, najbolja amaterska liga. Ne mislim da i ja smo sada. Ako već i nismo, tako. Aleksandre, a sada da pogledamo grup nove fudbalske Coin Business lige. Da čujemo vaše mišljenje o novom grbu. Grb je stvarno lep dizajniran, ali malo je ružno da pričam ja o tome. Ali eto, s obzirom da ćemo se malo promeniti uloge,
Ovi sad ću ja da ovaj propitujem, ne znam koliko naši gledalci znaju, ali ovaj, ti si ovaj, glavni za futbolsku biznis ligu, za košarkašku biznis ligu. Tako je. I ovaj, od ove sezone će biti to pod tvojom palicom, pa je to da prvo da čujemo kakve su impresije ovaj, od ekipa koje su se prijavile, ovaj, preko toga šta nudite to ovaj, kod nas i u ponudi koju smo ili ste slali svejedno, da imaju neke čak i treninge ovaj, ponuđene kao dodatak. Evo ovako, znači u biznis ligi imamo znači, ponuđeno ili tri treninga ili dve prijateljske utakmice, to je prva najbitnija razlika, pošto firme, ljudi, nam počinje liga taman nešto pola mjeseca, mjesec dana posle odmora i ljudi normalno treba da se malo uhodaju, igraju međusobno, zato imaju tu prednost u našoj ligi. Onda imamo znači, za firme posebno reklame, to je u stvari jeste najveća prednost biznis lige. Sedno, ta reklama mi beše na sajtu, će biti vidljiva i besplatna kao da su generalni sponzori ligi, ali tako mislim da ide beše nedelju dana. Da, nedelju dana i plus svaka firma će biti okačena kao partner naše lige. To su stvarno sjajni uslovi. Ja sad znam da su već tu PTT dom, da je tu, da se pregovara i neću reći svih šest imena, ali ono što je sigurno da je tu čak se pregovaralo sa još jednom državnom firmom koja je viši sud, tako će biti i sudije tu, tako da jeste, to je stvarno sve mogućnost. Da li možda mi sediš nešto da ne plaćem kazne sa sudijama? Nećemo to onako na kameru. Dobro. Također sigurno učestvuje još jedna ekipa prodajna. Tako da za sad imamo, kao što smo već rekli, šest ekipa, ali nadamo se da ćemo kompletirati do 12. Sjajno, to je dakle više nego sjajno. Šta sam sad želio da ti kažem, da ako slažeš da idemo na mali EPP pa da uvedemo već našeg zapostavljenog gosta Lukašina. Slažem se. Super. Mislim da su odlično i gledali i eto, drago mi da se nisu menjali. znam da su svi emotivno vezani za taj grb, čak počevši od mene, tako smo imali neki čak i predlog da menjamo grb, ali mene interesuje za Silver ligu, šta bi ti rekao na to, da li bi složio s tim da se promeni ili... Ne, ja ne bih menio ništa u Silver ligi, eto, želio bih da ove sezone bude isti šampion, ako je to moguće. ne znam zašto se tako možemo i očekivati. Tako da... Vrlo sam zadovoljan prošlom sezonom Silver lige, u Core Pro ligi bi nešto promenio rezultat. To definitivno. Kaže ti meni, kako su već kad smo se dotakli te teme, kakva su očekivanja za ovu sezonu? Pa, na ovog fronta. Pa, očekivanja su, mislim, mi uvek idemo na pucamo najviše ciljeve, tako da nijednu sezonu ne ulazimo sa nekim manjim rezultatom od osvajanja prvog mjesta. Prosto imamo dobru ekipu, imamo dobru hemiju u timu i prosto znamo se već dugo vremena,
eto, pomenuo sam već da smo par puta bili šampioni raznih liga, tako da imamo, da kažem, to iskustvo koje je potrebno da igramo na oba fronta i eto, u svakom slučaju to je malo fizički zahtjevnije samo, ali... Kako komentariš, što s obzirom da je za ekipu Fon, ne znam koliko si čuo, ali oni su se počeli sa dovođenjem Ratka Varde, što je stvarno, mislim, ozbiljno pojačanje za vaterske uslove. Tako da, a čini mi se da, ne, mislim, znaš da jedan od stalnih posetilaca našeg Bolonje sigurno je Nikola Peković, a on će igrati, kako smo mi nešto uspeli da saznamo, barem u pregovorima, za novu ekipu koja će doći, mislim da je, baš će se čini se čak i zvati Kor. Pa evo... Je li to izazov sa... ili... Sad si je malo zatekao. Pa, to su odlične vesti, s obzirom da su to vrhunski igrači koji su igrali u NBA ligi obojica i pružali odlične partije, ali eto, imamo i mi naše centre koji će se nositi, ja se nadam uspešno vrlo sa njima. Eto, pozdravljam Nikolu i Duleta ovom prilikom. Taman je to uvodno pitanje, znači ovo prilike da postavim pitanje. Sljedeće, reci mi, već kad smo kod toga da će biti nekih transfera, s obzirom da je to druge ekipe malo, čini mi se ozbiljno zrade na tome, ili ajde sad ne znam kako da nazovem to, ali stvarno su stvarno top i veliko pojačanje. Pa obzirom da su, eto, ostale ekipe dovele neka manja pojačanja, potrudit ćemo se i mi da ojačamo roster. Šalu na stranu, doveli smo već tu par igrača koji pro sezoni nisu nastupali, što u Pro Ligi, što za Silver. Jedan je Kecman. Šalim se, mislim, na kraju krajeva, ako bude prilike, istimat ćemo Novicu Veljužu koji će posle nekog treninga da ostane igra za nas ili tako. Mislim da će vam pomoći. Tamo je još dva pitanja, reci mi, da li misliš da je slučajnost baš da su te dve ekipe dovele baš Partizana, s obzirom da Partizan trenira u tom i zbog grba onog na sredini koji je od ove sezone premijerno u našem Kornu, ili misliš da je ipak to stvar kvaliteta tih ekipa, da dovedu tako veliko pojačanje? Pa, sviđa mi se što su obojice nastupali za Partizan i da, eto, zaboravio sam da propratim tu novinu tog grba koji se nalazi na centru kom terena. Mislim, to su svakako super vesti, ja nisam imao prilike da igram i ni sa jednim od takvih igrača. Ja mislim da malo ljudi mogu da igra protiv dva košarkaša iz NBA lige. Tako da, eto, nadam se da će se to obistiniti, jer zdrava konkurencija je odlična stvar, tako da. Kaži mi, kako je situacija kod tebe u ekipi sa Zvezdašima i Partizanovcima, Zemunce i Jokuce, da njih neću da pitam. Pa, mislim da je pola-pola otprilike to u naše obe ekipe, ali na kraju krajeva to nama nije bitno, jer nama je bitno da su to dobri momci, da se mi dobro slažemo i na terenu i van njega i da nemamo prosto svađe, a što se toga tiče navijačkih opredeljenja, to je otprilike pola-pola. Ne, na početku sam te pitao, s obzirom da je to meni je sad to prvo pitanje koje mi pada na pamet, jeste kako će to izgledati, znaš sad na primjer da smo mi, u svojoj ekipi slučajno imamo sve Partizanovce, to je, mislim, nije bio uslov, ali tako nekako se potrefilo. I sad mi ćemo igrati kao na svom domaćem terenu, ali opet s druge strane, ako mi budemo naišli na neku ekipu koja je skroz zvezdaški opredeljena, smo imali u svojoj ekipi sve zvezdaše, pa verovatno će oni biti još napadljeni da nas dobiju na našem terenu, ali nikako nisam mogao da saznam kako je to kad imaš pola-pola, pa rekao, ajde da vidimo šta više, će biti pozitivnih i negativnih. Ja se nadam da će biti glavno pozitivnih sezona za sve igrače, da će se zvezdaši adaptirati na uslove, a Grobari će svakako uživati u tom domaćem terenu. Sjajno. Šta sam još htio da te pitam, da, koliko trofeja ove sezone očekuješ u svojoj vitrini? Pa ne bih to da prognoziram, to mi je onako prilično nezahvalno. Ja sam rekao, mi se uvijek trudimo da dobijemo sve i tako će biti i ove sezone, a ako ne bude nijednog trofeja, to je opet u redu, ali eto, pucat ćemo na tri koliko je maksimalno. Maksimalno, dobro. A kaži mi šta sam još htio da te pitam, da ako se slažeš, prema što ti kažem jednu radosnu vest, a to je da Nikola Peković i Ratko Varda neće igrati za pomenute ekipe. Ali eto, da primamo mali štos na uvodnoj ovoj emisiji. Mislim da je sad malo lakšavajuće, pa mislim da će ova 3 trofeja biti još lakše, ukoliko se stvarno nešto debelo ne promeni. Ako slažeš, sad ću ti predstaviti koncept naše emisije kako će gledati u budućnosti.
Ovaj, kao što vidiš, ovaj, bit će i šaljivih delova. Ovaj, s tim što će biti sve teže i teže ovako u prvoj misiji, na lakše napraviti ovako jedan što se da. Šaljivih momenta. Da, ovaj, bit će ovaj, lakše, ali ono što će to kažem biti neka novina, početak emisije će ovaj, biti neki pregled kola, sajedno sa rezultatima, sa nekim specijalnim momentima koji je bio najefikasniji, taj neki onako malo ovaj, nezahvalni deo, i za toga će ići najava kola. A odmah posle toga ćemo imati specijalni top 5 kola prošle ovaj, nedelje koja se odigrala, odnosno nedelje koja se završila ovaj, za sve tri lige. Biće čak i za fudbalsku ligu čini se najlepših top 5 golova. Ovaj, onda i za toga ćemo imati neke šaljive momente koje će nam slati igrači. Ovaj, ako se slažeš, mi ćemo sad pogledati jedan od prošle sezone koju su nam poslali momci iz ove, kako se zove, Galije, tako da, ovaj, slažem se. Evo sad ćemo pogledati pa ćemo se onda vratiti u studio. Ovo je 11. Evo, vratili smo se u studio, kako ti se dopada? Pa drago mi je da su momci dostali ovako kreativnu ideju i onda će to biti još više u budućnosti i da će ostale ekipe tako evo, opredijeliti za takve stvari. Nadam se, ovaj, kako se zove, da će biti još ovakve kreativnih ideja, eto tako da inspirišemo sve ostale. Jer na kraju kraja prvi i osnovni razlog Kornigije, ovaj cilj u stvari Kornigi jeste da se svi dobro zabavimo, da se zezamo i da bude što više ovakvih smiješnih detalja. Ove, ono što recimo primjer, evo odmah najava za sljedeću emisiju za koja će biti recimo primjer bila jedna smiješna situacija, pokazat ćemo premijerno u sljedećoj emisiji. Ovo ide momak iz ovaj doka, bacio svog drugara na parket u želji da stigne igrač, pošto već nije mogu, uzeo i gurno beto, čista mala najava ovaj, kako će izgledati to. Eto i čisto ovaj, da zagoli celo malo maštu našim gledalcima. Ovaj, ako se slažeš da ovaj, sada pozovemo i našeg direktora biznisa lige, da nam se pridruži ovdje i da ovaj, onda zajedno odjavimo emisiju. Paži. De? Evo ovako, sad kad smo konačno sva trojica ovaj, u kadru, da se vidi konačno sva trojica u kadru. Naravno, kad kažem, lepše pomislim na naše devojke, ovaj, kažite mi kako ste zadovoljni sa konceptom emisije. Kako ste zadovoljni sa konceptom emisije? Evo, Vukaši nam moraš ti prvi. Evo, ja ću da kažem, zadovoljni sa konceptom, sviđa mi se kako je sve to izgledalo, za prvi put je odlično, ja se nadam da smo se onako privikli na ovu atmosferu pred kamerama i da će eto iz nedelju u nedelju biti sve više gledalaca koji će pratiti ovu emisiju. Sjajno, Milane, ajde ti sad... Za sad možda je malo neobično ovako da pričam pred kamerama, ali nadamo se da ćemo napredovati iz emisije u emisiju. Pa s obzirom da smo ovaj, prvi put ovako i nadam se ćemo imati još bolji studio, ovaj neke, da kažem, da sve gledalce privremeni studio, očekujemo još bolje i još sjajnije uslove. I u ovom trenutku želim samo da pozovem i grad i državu i sve kao što su nam do sad pomagali. Ovaj, da nam pomogu u narednom periodu, da nam ne daju ni dinara, ali bih stvarno zaista zamolio, s obzirom smo mi organizovali jednu humanitarnu, ajde kažem, utakmicu ili humanitaran dan i tu smo skupili 150 evra, što je stvarno simbolično, ali bih volio da sva ta sponzorstva koje žele nama da daju humanitarne svrhe, nama ne treba, kada nam je trebalo niste nam pomogli, sada kada najviše to nije potrebno, pomozite onome kome je to potrebno, na naše ime. Dakle, ne tražimo ništa specijalno, toliko od mene i eto da vas vidimo za kraj ovu emisiju. Hvala puno što ste mi bili gosti ili domaćini. Hvala te, čast nam je. I nadam se da ćemo se vidjeti u budućnosti. Hvala puno, momci. Sad, sad ću ti predstaviti koncept koji će upravo biti nešto na foru o... A, brate, kad mrzim kad ovako zabodem.
Subscribe, like, kupaj, stavljaj, prati, prijatelj. To je iz tvoje generacije, to ti. Zove pa evo, neke impresije za početak. Evo, Milene, ti kao domaćin kaži, evo, ne hvali nas. Smešno je pojma na drugi put, ne znam što znači. Boje. Avo, da li ste realni? Mogu, ajde. Ja da mi, ajmo mi, treći put. Treći put. Želim, ja treba da kažem. E pa ovako, drago mi je sad, kad smo i treći put, ovaj, treći put. Kako doktor. Neko osvjetljenje to. A? Vidiš, vidiš. No. Što radi, mislim, možda da pičeš? Radi, da, slobodno može da pičeš. Eto, Neguz mi najavio, ovaj, kako se zove, pogledamo. Premijerno pogledamo ovaj igre za kvarnu futbolsku ligu. I ovaj, i to da... Onda ću, onda ću i za toga tebe da pitam. I onda kada ti pitam da vam sviđa, onda ćeš, odlično je. I stara. Ja, ja. Da, moja više pitanja, samo završim, mislim.